Dobro večer, dobrodošli u 360 stepeni. Kako se Srbija sprema za pobedu nad koronavirusom? Da li nas 21. ili 28. juna čeka svečano otvaranje? Kako smo došli u situaciju da takozvana event industrija diktira datume za popuštanje mera i šta ćemo da radimo ako ne uspemo da vakcinišemo dovoljno stanovništva? To su neke od tema o kojima večeras razgovaramo. Večera za 360 stepeni govori pulmolog, dr. Dejan Žujović, osnivač pokreta za sve moje ljude. Dobroveče, hvala vam što ste ovde večera. Dobroveče, hvala na pozivu. Da li smo mi, gospodin Žujović, u blizu da sa današnja cifra je 6700 ukupno zvanična preminulih, sa preko 100 preminulih lekara, blizu i uopšte u situaciji da pričamo o nekoj pobedi nad koronavirusom? Možemo mi to da pobedimo? Možemo. Možemo. Zavisi samo koju mitologiju poštujete, štujete. Mi smo pobeđivali u raznim tako situacijama kad je bilo i više mrtvih nego sada, ovih 6000, pa skoro 7. Skoro 7. Blizu smo 7000 cifrice. Ja ne znam koliko smo imali žrtava bombardovanja. Manje. Manje, da. Pa pobedili smo. Ne znam koliko je bilo žrtava u onim 90. godinama građana Srbije, koliko je ostavilo svoje živote po gudurama bivše SFRJ, pa smo opet pobedili. Pobeđujemo i sad. Pobeđujemo zato što pratimo jednu mitologiju koja je ovdje po meni, po nekom mom skromnom mišljenju, prisutna od 45. na ovamo. Mi smo deca partizana i mi tu neku partizansku mitologiju volimo da praktikujemo do besvesti. Te pobede, te ofanzive koje mi sad svake godine po jednu ofanzivu moramo da pobedimo. Otprilike bi ovo trebalo da bude druga. Pošto ja nisam bio neki baš savršen pratilac ove te mitologije, ne znam, ne mogu da se setim šta je druga ofanziva, da li je Sutjeska, da li je Neretva, ali otprilike naši vlastodržci vole tu repeticiju takvih nekih suludih priča i nekih modela koje ne odgovaraju uopšte aktualnom vremenu, 21. veku. Mislim, mi nismo pobedili. Mi dalje imamo jednu borbu pred sobom. Mi ponavljamo greške, ranije smo bar ponavljali na 20-30 godina, dešavale su nam se da ponovimo istu grešku. A sad izgleda svake godine u isto vreme moramo istu stvar da napravimo dok jednom ne naučimo. A ja se nadam da nam neće trebati 8 ofanziva da naučimo kakvi stvari treba da budemo. Hvala vam na ovom uvodnom delu. Sad ćemo da vidimo kakva je trenutno epidemiološka situacija. Moj kolega Filip Lukić je danas sve to pratio. Filipe, epidemiološka slika, makar prema zvaničnim podacima, ide na bolje. Tako je već danima. Kada pričamo o zvaničnoj statistici, šta kažu lekari danas? Nastavlja se nekako taj optimističan trend, bar kada je reč o zvaničnim podacima, dakle danas 550 novo zaraženih. Kažu lekari, bitno je da ta brojka ostane ispod 1000 i da se dodatno smanjuje, a o pobedi, kako kažu, možemo da razmišljamo tek kada brojka spadne ispod 100 novo zaraženih na dnevnom nivou. Ono što takođe kažu jeste da je epidemiološka situacija i dalje nestabilna, iako jeste povoljnija nego što je bila pre nekoliko nedelja i dakle postoji taj jedan optimističan i pozitivan trend u kom se čitava situacija u zemlji kreće. Naprimer, danas je epidemiolog Predrag Kon govorio posebno o Beogradu. Kaže da je u Beogradu danas ispod 100 novo zaraženih, što se, kako on kaže, nije dogodilo od oktobra prošle godine i to je dakle jedan podatak koji ohrabruje. Kaže da je u Beogradu situacija, naprimer, samo u odnosu na prošlu nedelju poboljšana za nekih 45%, dakle 45% manje novo zaraženih je danas bilo u Beogradu nego što je to bio slučaj pre dve nedelje. Dakle, to su sve podaci koji ukazuju da vakcinacija, tempo vakcinacije u Beogradu, gde je skoro 50% punoletnih građana vakcinisano, daje rezultate i dakle predstavlja jednu nadu i optimizam. Međutim, lekari upozoravaju da i dalje treba biti izuzetno oprezan, jer, na primjer, broj hospitalizovanih koji je dalje iznad 2000
je visok i to i dalje pokazuje da virus ima potencijal da izaziva težu kliničku sliku, međutim kažu takođe lekari da su to uglavnom ljudi koji nisu primili vakcinu, što još jednom ukazuje na to koliki je značaj vakcinacije za završetak čitave pandemije. Takođe, lekari kažu i da je pozitivno to što vidimo prethodnih dana da sve veći broj bolnica i kliničko-bolničkih centara u čitavoj zemlji izlazi iz COVID režima, okreće se svojim regularnim aktivnostima i drugim ne-COVID pacijentima koji su, kako oni kažu, možda i najveće žrtve ove pandemije, jer više od godinu dana nisu dobili adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Takođe, stigla je juče još jedna pozitivna vest u kliničkom centru u Nišu. Na intenzivnoj nezi nije bilo COVID pacijenata prvi put od početka pandemije. Takođe, direktor tog kliničkog centra najavio je da će verovatno i klinički centar u Nišu uskoro, po uzoru na kliničko-bolničke centre u Beogradu, Novom Sadu i drugim gradovima, izaći iz COVID režima. Najzad je situacija baš onako mirnija. Klinički centar Niš gotovo u potpunosti, vrlo brzo će izaći iz COVID režima. Nemamo pacijenta u jedinici intenzivne nege, radi jedan manji deo kapaciteta u novoj zgradi kliničkog centra. Iz neke racionalizacije mi ćemo ići na dalje, da kažemo, oslobađanje kapaciteta i nadamo se da ćemo već sledeće nedelje samo imati infektivnu kliniku i da ćemo pacijente, ukoliko bude bilo potrebe, preusmeravati ka Kruševcu, bolnicu koju mi vodimo, gde je takođe relativno dobra situacija, 80 pacijenata danas, 14 u jedinici intenzivne nege, tamo imamo ispomoć kolega svojih iz okolnih mesta i nadamo se da ćemo i njih vrlo brzo osloboditi i nekako se čini. COVID pacijenata u Niškom kliničkom centru, ako sam vas dobro razumeo, to znači da će već možda naredne nedelje nova zgrada kliničkog centra biti potpuno izvan COVID sistema? Biće sigurno. Ako se nastavi ovaj trend novih prijema koji je, da kažem, jednocifren, bude 4, 5, juče 7, sa brojem otpusta koji je jednak ili veći tome, mi ćemo dalje oslobađati kapacitete. Filipe, prošle nedelje smo čuli da bi Srbija trebalo i mogla da se otvori 21. juna, ako budemo disciplinovani, tako kažu zvaničnici, jer i taj datum i dalje stoji. Dosta je javnost insistirala, mora se priznati, na dobijanju nekog tačnog datuma kada bi mere u potpunosti mogle da budu ukinute, odnosno da se život vrati u koliko toliko normalu. Krizni štab je prošle nedelje izašao sa tim datumom i rekao da 21. juna bi zapravo mogli da se vratimo u običajnom načinu života. To se pre svega odnosi na masovna okupljanja. Dakle, od tog datuma bi mogla biti dozvoljena veća masovna okupljanja zbog toga što u ovom momentu Srbija zaista nema tako restriktivne mere kada je reč o pandemiji. Ono što, međutim, stručnjaci poručuju jeste da građani ne smiju da se opuste i da je taj datum samo uslovni datum i da je potrebno da se ispune dva uslova. Prvi je da bude više od 50% građana Srbije vakcinisano, punoletnih građana Srbije, a drugi je da ne dođe do pogoršanja epidemiološke situacije. Ono što kažu ohrabruje jeste što vidimo da nema nekog značajnijeg pogoršanja situacije nakon prvomajskih i uskršnjih praznika i da bi zapravo trebalo da se ovaj trend nastavi, ali da je potrebno i da se vakcinacija ubrza. Ono što, međutim, vidimo zaista svuda oko nas jeste da su se građani u poslednjih nekoliko nedelja zaista opustili, maske se ponovo slabo nose, kako u zatvorenim prostorima, tako u gradskom prevozu. Takođe, svedoci smo da se organizuju i privatne žurke, privatna slavlja po klubovima, splavovima i tako dalje. Tako da može možda doći do nekog blagog pogoršanja, na to epidemiolozi danima već upozoravaju i poručuju građanima da je ovo nekako moment u kom treba da zaista budu ozbiljni i odgovorni, jer zaista nikada bliže nismo bili izlasku iz pandemije. Ono što je takođe bitno jeste da su nekako građani već počeli da se spremaju za taj 21. jun. Vidimo različite
različite najave iz event industrije. Takođe vidimo da negde oko 40.000 ljudi već planira i čeka na venčanja koja bi trebalo da budu dozvoljena posle 21. juna, ali opet stručnjaci upozoravaju da treba da budu svi budemo vrlo oprezni i država planira, kao što sam rekao, do 21. juna, dakle, da vakciniše 50% punoletnih građana. U ovom momentu, kaže državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsa Đerlek, Srbija je na nešto više od 35 i u narednih 40 dana bi trebalo da se pojača tempo kako bismo dostigli taj cilj od 50%. Ja se nadam da ćemo do Vidovdana uspostaviti kontrolu nad epidemijom. Pobedu nad koronavirusom bi odložio još malo. Mi ćemo pobediti koronu ako budemo imali ispod 100 novoobolelih dnevno, to jest ako dođemo do jednocifrenog broja novoobolelih dnevno. Treba nam još jača i brža imunizacija stanovništva. Iskreno da kažem, mi trenutno do 25.000 ljudi imunizujemo dnevno, vakcinišemo. A to dovoljno? Pa bolje bi bilo da je više. Bolje bi bilo da je više. Ali je realno da do Vidovdana očekujemo da imamo 50% revakcinisanih punoletnih građana Republike Srbije. Dakle, 5 meseci je prošlo od početka masovne vakcinacije. Zbog čega do sada nismo dostigli taj prag od 50% vakcinisanih? Šta kažu nadležni? Nadležni kažu postoji više faktora. Jedan od njih jeste da nakon tog prvog talasa zainteresovanih građana koji su se vakcinisali u prva 2 meseca, došlo je do jednog zastoja. Zbog toga je država i pokrenula različite kampanje kako bi nekako motivisala građane da se vakcinišu, pored vakcinacije u tržnim centrima, mobilnih punktova, pa čak i davanja pomoći od 3.000 dinara za sve one koji su vakcinisani. To su samo neke od aktivnosti kojima je država pokušala da ubedi građane da se vakcinišu. Takođe, neminovno je i činjenica da je izostala nekako edukativna kampanja koja bi bila usmerena prema građanima da se zaista objasni značaj vakcinacije. Pogotovo se to odnosi na mlade koji su vrlo skeptični prema vakcinama, smatraju da vakcine mogu da naruše njihovo zdravlje. Stručnjaci su nekako u prvi mah vrlo skromno govorili da to nema nikakvog naučnog utemeljenja i da su vakcine bezbedne i efikasne, ali zato kažu šteta je nekako tada već bila učinjena, zbog čega mladi se i trenutno predstavljaju grupu koja je najmanje vakcinisana. Pored toga što mladi ne žele da se vakcinišu, problem su naravno i neka manja ruralna mesta u Srbiji. Velika je geografska nejednakost, dakle Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš, veliki gradovi su zaista dobri kada je reč o vakcinaciji, dok postoje na primjer mesta kao što je Tutin, kao što je Sjenica ili Novi Pazar, gde je vakcinacija tek negde oko 10% stanovništva. Dakle, i država zbog toga, kaže predsednica vlade, kreće sutra u još agresivniju promotivnu kampanju. Ona će biti, dakle, usmerena na ove dve grupe. Jedna koja se odnosi na gradove koji nisu dostigli zavidan nivo vakcinacije i na mlade. Što se tiče generalno obuhvata vakcinacije, on nije loš. Dakle, on je sada približno 44%, što je dobro, ali tu se ne menjaju značajno stvari. One lokalne samouprave koje su dobre, oni su i dalje dobre. Mi ćemo imati centralne beogradske opštine gde ćemo sad skoro imati 70% vakcinisanih od ukupne punoletne populacije. I imamo i dalje, recimo, najlošija opština u tom smislu je Tutin, koji još uvek nije došao na 10% od ukupne punoletne populacije koja je vakcinisana. Čuli smo izveštaj Filipa Lukića. Filipe, hvala ti na ovim informacijama. Dejan Žujović, moj večerašnji sagovornik. Evo, gospodin Žujović, čuli smo ove neke podatke. Sad, ono što mene zanima, 21. jun je bio, pa smo danas čuli 28. Vidovdan, malo se to pomerilo. Kako vam zvuči kada Predrag Kon kaže da je nametnula datum event industrija nekom otvaranju i popuštanju mera? Pa malo nemedicinski. Pa da. Malo nemedicinski, ovaj, baš mi tako zvuči. Ne znam, kolega je, ajde da kažemo, najcentralna figura našeg kriznog štaba. Ako može nešto tako da izjavi,
ne znam kako kao ozbiljan čovjek, kako da iskomentarišem tako nešto. Ja, moguće sad da se sprema, na primjer, organizacija, ne znam, velikih festivala poput Exita pa i tako dalje, da se sve radi da bi se to održalo. Na kraju će vam ispasti da je to u stvari najvažnije. Svi smo se mi zaželjeli koncerta i dobre muzike i svirke. Vidite, Branislav, ja sam, dok sam dolazio ovdje, razmišljao šta to znači vraćanje u normalan život. Možda 1% naših gledalaca večeras ima neki osjećaj normalnosti života. Recimo 5-10% trenutnih gledalaca koji ovo posmatraju. Ali ja sam siguran da 90% nas u stvari ne zna šta je to normalan život. Šta bi to trebalo da podrazumeva? Možda, da li se to ogleda u letovanjima, zimovanjima, da li se to ogleda u broju posjećenih tržnih centara u 30 dana, da li se ogleda u broju ili količini pročitanih knjiga ili nekom vremenu za sebe. Šta znači to normalan život? Ja iskreno ne osjećam neki deficit u svom životu u ovom periodu mera nekih. Mislim, nije ranije nešto nisam odlazio u bioskope, pa da bi mi sad to bio neki veliki problem. Ja sam uglavnom nalazio te filmove na netu i gledao ih putem neta. Šta god me zanimalo, ja sam dolazio do toga. Neki društveni život, nažalost, nisam ni imao, iskreno. Ne znam, nisam odlazio na koncert, već imam 50 godina i više mi to i nije toliko zanimljivo. Nervira me ta gužva, nerviraju me tako neki tesni prostori, ne vidim sebe u tom. Ok, znači, ja nisam važan. Možda su nekim mladim ljudima od 18-19 godina to važne stvari, ali ako vidite u ovom sada, u ovoj ofanzivi posljednju koje smo pobedili, dosta tih mladih je stradalo. Ja nekako, ali dobro pamtim, i nekako mi sve ovo miriše na onaj period uoči izbora koji se nikad nisu ni održali, ili tako, Srđane, nije ih ni bilo. Pa da, to je to prilike mi na to miriše. Jednostavno, napravit ćemo istu grešku. Ja tu sad uopšte ne gledam koliko ima vakcinisanih, koliko ima ljudi i pacijenata koji su preboljeli ovaj COVID. Ja gledam koliko ljudi nije vakcinisano i koliko ljudi nije prebolilo COVID. Koji procenat našeg stanovništva nije imao dodir sa virusom? Ako je to 50 ili 50 plus procenata, znači mi imamo jedan dobar pul našeg stanovništva koji su potencijalne žrtve za mjesec, dva, tri novog talasa, nove ofanzive, koja će doći, nažalost, sad neću da zvučim kao neka ptica zloslutnica, pošto to nije popularno u predizbornoj godini. Treba biti samo pozitivan i lagati narod onako lepim, blagim pričama i bajkama. Ali ja to ne mogu. To je protiv moje prirode. Jednostavno, ljudi, ok, vi možete da se sad radujete što ste pobedili. Za mjesec, dva dana ćemo da sednemo pa ćemo da podvučemo crtu. I mene vama uči jedno pitanje. Ako podvučemo u crtu i kažemo da nismo pobedili, ko je onda kriv? Ko će onda snositi odgovornost za ovakve poteze koje se sada povlače? Ko je taj ko će platiti ceh nekoj, nazove, kažemo, neodgovornosti ili loše proceni? Ko je taj ko će da kaže, ok, ja stojim imenom i prezimenom iza toga, to će tako i tako da bude? Pa trebalo bi na izborima neko da plati ceh, ali to kod nas nekako ide drugačije. A nažalost, najčešće plate pogrešni ljudi taj ceh na izborima. I vi i ja znamo zbog čega. Uticaj medija je neverovatan na ljudsko, savremeno ljudsko biće. Neverovatan, mislim. Ja stvarno zadivljen sam moći ovih kockastih aparata koji tako lako menjaju mišljenje ljudima i ulazim u moždane strukture, da je to meni malo onako fascinantno. Mislim da greše, mislim da je ovo preuranjeno. Sad, naravno, pojavit će se i gomila hejtera, mrzitelja, progonitelja po internetu koji će da kažu da ja sad pokušam ponovo ljude da zaključavam. Ne radi se uopšte o tome. Znači, samo treba biti normalno ljudsko biće, razmisliti u kakvoj situaciji se trenutno nalazimo i šta bi bilo najbolje za nas da uradimo u narednih par mjeseci. Je li vam neko brani da odete na more? Niko vam ne brani. Niko se neće ljutiti što se nalazite na plaži, narednih 5 metara niko, pa sljedeći par sa 2 peškira. Nema nikakvih problema, to je u redu. Ali da se zbije vas 10-20 hiljada u jednu halu, to ne. Mislim,
Mi to već radimo. Sad ste pomenuli ste mlade ljude i evo čuli smo da je to populacija koja je najmanje vakcinisana. E sad, to je tek tužno. Gde je tu greška? Pa zamislite, ti mladi ljudi bi trebali da budu... Mi svaki dan slušamo, stiže, ne znam koliko vakcina je stiglo. Pa je stiglo 100.000 ovih, 100.000 onih i tako dalje, nije bitno. Ali nemamo tu kampanju da edukujemo ljude, da edukujemo mlade, zašto je važno da to uradi. Pa to nikad nije ni bilo važno. Kako ne razumete? Onda, na primjer, članovi kriznog štaba, Predrag Kon, Branislav Tijodorović, govorili su, mislim, za Al Jazeera ili za portal gde sam pronašao tu informaciju, društvene mreže su krive. Pa to je najlakše reći tako. On je kriv. Ja nisam. Ako bismo sad napravili jednu genezu izjava i postupaka od marta prošle godine do ovog trenutka sada, pa šta mislite? Pa malo bi nam bilo jedna svetska od 100 listova da sakupimo sve bisere koje smo imali u svojim životima proteklih 365 dana. Ali narod pamti, što bi rekao Tijanić, 12 sekundi poput kokoši, pa idemo dalje. Znači, ja mogu da kažem šta god hoćete, za dva dana ću preći nešto potpuno suprotno, nema veze. Umiralo više, nije umiralo više, zaražavalo više, podaci su tačni, podaci nisu tačni, podaci su bili izloženi hakerskim napadima, podaci su bili najbolje zaštićeni u Evropi i na svetu, mi smo pobednici. Nikada nije bilo važno koliko će oni dati tih vakcina, nego samo koliko će da naruče tih vakcina. I zato se ponašamo kao najlošiji mogući domaćini. Šta mislite, koliko je bilo najviše pacijenata u jednom danu na respiratorima u ovoj državi tokom ove epidemije? Je li imate te podatak? Ne znam da li ih je negde oko 250. 350 pacijenata je bilo najveći broj pacijenata na respiratorima. Koliko smo mi kupili respiratora? Priča da je pričao predsednik preko 1000. Pa da. I po kojim procenama i šta sad radimo s tim aparatima i ko je platio te aparate, ili to platio predsjednik možda iz svog džeparca, ili je koristio možda neki naš novac, budžet, ili je možda koristio neke zaduživanja koje će sutra naša deci, naši unuci da plaćaju. Znate, prva lekcija koju bi građani nove države trebao da nauči, to je budžet. Ja bih to uveo u nastavu u osnovnoj školi. Da prvo deca nauče šta znači budžet, šta znači neki novac. Taj novac nije pao sa Marsa, nije bran sa banana. To je naš novac koji se uzima od naših poreza i od naših prinadležnosti. I kako se taj novac koristi? Mi uopšte nemamo taj osjećaj razvijen u sebi, kao nacija. Mi gledamo to kao da je to, ne znam, ja nečije tamo. To je da, ali slična situacija i sa vakcinama, poput respiratora. Sada delimo, sad više nije ni po komšilu, koje u Češkoj dajemo 100.000 Pfizer vakcina. Pa ja ne znam, šta radi Ustavni sud ove zemlje? Pa mislim, okej, ako se gospodin poziva na Ustav, kada treba da da mišljenje o istopolnim zajednicama, treba bi ta isti Ustav da uzme da pročita i da shvati šta su njegova ustavna ovlašćenja. Davati nekome, poklanjati 100.000 doza vakcine koje je ovde uvek u nekom deficitu, jer uvek ćete imati na izboru kinesku vakcinu, a Pfizer vakcinu morat ćete da sačekate, pokloniti nekoj državi 100.000 vakcina. Ok, ja bih to mogao da razumem da je to reklo Ministarstvo zdravlja, da je to vlada Republike Srbije rekla, da je donela neku odluku zato što ističu nam, ne znam, za 3 ili 5 dana, 7 dana, da je bolje da poklonimo nego da propadnu, to razumem. Ali predsjednik države kome to apsolutno nije ustavno ovlašćenje tako nešto da radi, pa dobro, ajde, može. Toga stvarno ima da nama vakcine, bliži im se taj rok i da ih propadaju. A onda kako naručujemo te vakcine? Pa znate, kao mala deca, ja više stvarno nemam snage da pričam o tom. Na početku te priče o nabavkama vakcina imali ste onu veliku floskulu možemo da biramo. Kako, Branislave, vi možete da nekom, recimo, odeljenju, vaše dete ide u neku školu, sad imate odjeljenje sa 30-oro, daj Bože, đaka. Sad hoćemo da napravimo užinu, da organizujemo za tu decu. I vi i ja ćemo da kažemo i mi ćemo da napravimo užinu kako ta deca žele. Je li tako? Kako vi i ja možemo to da uradimo ako mi nismo napravili neku anketu i videli stvarno šta ta deca žele? Pošto nije nikakvog istraživanja bilo našeg stanovništva, za koju bi se možda većinski ljudi odlučivali, pa da vidimo da možda Sputnik bi bio dominantan, pa ne znam onda Pfizer, pa kineski da budu na 2%, ko što je recimo
gospodin Đorđe Vukadinović napravio takvo istraživanje, to jesu procenti takvi, 30% se izjasnilo od onih koji su hteli da se vakcinišu, 30% njih je reklo, hoćemo Rusku. Ne znam, 10%, 10, malo preko 10, Pfizer, Astra, ne znam, isto tako, a Kineza 2%. A mi naručujemo milionske doze kineske vakcine, naručujemo 5 do 10.000 doza Pfizera, evo sad ćemo 100.000 da poklonimo Česima. Znači, vidite jedno nedomaćinsko poslovanje tuđim novcem, našim novcem, ovih ljudi koji gledaju večeras ovu emisiju, njihovim, vašim novcem, se tako raspolaže. A onda ćete na nekoj televiziji, na nekom kanalu pogledati, vidjeti neku školu koja ima poljski WC, koja nema protočnu vodu, vidjet ćete neke ruinirane bolnice, vidjet ćete nešto gde je trebalo taj novac da se uloži, da to propada maksimalno. I šta ćemo? Ko je odgovoran? Opet, taj princip odgovornosti ne postoji u našem društvu. Što mene užasava. Hvala vam na ovom delu razgovora. Pravimo kratku pauzu, ostanite uz 360 stepeni. Pulmolog Dejan Žujević večeras govori za 360 stepeni. Ajde samo još kratko da se vratim na vakcine, pa ćemo da pređemo. Imamo još dosta tema o kojima bih volio da razgovaramo. Ako pogledamo te brojke i sada imamo te silne količine vakcine koje poklanjamo, dajemo svima zemljama u okruženju, a sada i dalje, i imamo ovaj podatak današnji da je prvom dozom vakcinisano 2.330.000, drugom dozom 1.840.000. Kako ćemo mi uopšte da stignemo do tih 50%? Pa nećemo. I do tog kolektivnog imuniteta? Prvo, mi ne bismo ni stigli sa 50% do kolektivnog imuniteta. Opet, Branislav, kad bismo tamo krenuli unazad, kad su se vakcine pojavile, da se malo samo pozabavimo istraživačkim novinarstvom, to bi vam i našao te članke. Da te iste osobe koje sad pričaju o 50%, pričaju o 70% vakcinisanih, da je cilj za postizanje kolektivnog imuniteta. Da, sad ne je jedan dovoljno manje. Nekako se padaju kriterijumi, baš padaju. Biće i 30%, vidjet ćete, do 28. juna 40% je više nego dovoljno. Nove su procene, ispravne. Mi nećemo dobaciti do tih 50%. Mislim, imamo jednu samo komparaciju, da se ne bavimo naukom. Evo, država Izrael je došla do 62-63% pre 3-4 nedelje. Oni su otvorili klubove, otvorili su te neke malo veće okupljanja, ali samo za vakcinisane osobe. To ne znači sad pusti sve široko. Hajmo lepo. Mi ovdje imamo, mi smo zemlja apsurda, ja što više razmišljam o tome, sve više padam u depresiju, najiskrenije. Mislim, vama sad već postoje neke mere, neke sportske udruženja mogu da napune halu sa gledalištem, 99,99% ne može. Pitanje opet za nekog kome to nije ustavno ovlašćenje, a ne bi mu ni ime spominjao, je da li moja sloga iz Kraljeva može da primi gledaoce u svoju halu kraljevačku, pa da odgledamo jednu košarkašku utakmicu, kao što može Crvena zvezda u centru Beograda, u sred epidemioloških mera. Uvijek će se naći neko pametan, sad dole u komentarima na YouTube-u ispod ovog videa, njih dvojica su bez maske. Pa čekajte, opet taj kom ime neću spomenuti, a masku ne nosi ni na jednom događaju koji je u državi Srbiji. Ali zato kad pređe granicu, ne skida svoju maskicu. Kad si sretao sa Francuzom, evo ga sad gledam sa Čehom, to je maskica, lepo stoji. Znači, ipak postoji neki model koji može na tu glavu da stane. Pošto sam se prvo plašio da nije mogao da nađe adekvatan model, pa možda zato čovjek ne nosi. Pa kakvu poruku mi šaljemo onda stanovništvu? Ako se prvi čovjek ove države tako ponaša, pa ajmo onda lepo, kako god hoćete, ljudi, ulazite u prodavnice bez maski, ulazite u prevoze, pravite neka masovna zabave. I kada se on vakcinisao, kada je predsednik primio vakcinu, tada je bila neka procena i priča da će bar pola miliona ljudi za njim, ali se to nije desilo. Ja sam uvek više tipova na Natašu Bekvalac nego na njega. Mislim, da bilo i ovih pevačica. Pa eto, ja bi stvarno Natašu Bekvalac umesto njega stavio. Pod jedan bila bi mi lepša slika od ove koju trenutno gledam na ovom monitoru.
Šalim se. Ali ako nam nije dovoljno ni pevačice, ni pare, znači daju se sada i novac ljudima koji su primili vakcinu. A to je zato što vi već mesecima... Šta još ostalo da se ljudi motivišu? Da se lepo sedne sa ljudima i razgovara. Da im se lepo objasni. Da im se daju tačne informacije. Ne može članica kriznog štaba, koja je profesorka medicinskog fakulteta, da vam izađe pred kamere i kaže ko je vakcinisan može da bude prenosilac virusa. Morate da nastavite da nosite maske. To nije tačno. To je pogrešna informacija. Da ne kažem neku težu reč. Ne medicinska izjava potpuno. Od 100 vakcinisanih osoba 0,4% može da bude zaraženo. I oni mogu da budu prenosioci. Znači, evidentan benefit imate od vakcinacije. Ali ako vi tako neku paušalnu izjavu, a na takvom ste mestu rukovodećem u ovoj državi, dajete, onda ajde opet da se vratimo na princip odgovornosti. Da, onda je to, i onda ljudi razmišljaju zašto bih se ja vakcinisao. Naravno, pa o tome vam i pričam. O tome vam i pričam. Ako se pravi šarada oko toga koju ću vakcinu da primim, pa gde ću da primim, pa ću sad helikopterom da odem u neku vrhu čuku da primim tamo. Ne, prijatelju, ti ćeš da primiš na sajmu. Ti ćeš da primiš u svom domu zdravlja. Ti ćeš da primiš tamo gde si po zakonu, gde ti je određeno da primiš. Ti nisi starleta koja sad treba da pravi dramu oko toga, vašar, nego da se držiš zakona i nekih pravila koje postoje u ovom društvu. Dokle god tako se ponašamo kao, ja ne znam, stvarno, deca, takvi će nam biti rezultati. I pričali ste u prvom delu emisije o tome koliko kratko pamtimo neke stvari i brzo se ovde u Srbiji stvari zaboravljaju. Mi smo se videli ovde u januaru, bio je ovde u ovom studiju emisiji Rade Panić i pričali smo tada o preminulim lekarima. To sada sve više nije tema. O tome se više ne govori. Imamo gomilu drugih stvari koje se dešavaju, koje su nam na neki način nametnute. Pa naravno. Mislim, koliko smo razmišljali mi o poginulim tokom bombardovanja? Koliko nam je to držalo misao? Koliko smo razmišljali o tome da li je to bilo baš neophodno tako? I koliko smo mladih života izgubili i zašto smo takve poteze vukli? Ajde, neko će reći da, on je to platio na izborima, sledeće. Ne može, neke stvari ne može da platiš izborima. To što nekome uzmeš foteljicu, ne može da vrati 100 mladića jedinaca iz nekih gradova po Šumadiji. Ne može. To nije to reciprocitet nikakav. Postoje neke druge stvari koje bi mogle da budu adekvatan odgovor na takvo neodgovorno ponašanje. 100+ preminulih lekara. Pa šta? Pa šta? Naravno, uvijek će se javiti neki metaloglodač koji će reći pa i mi metaloglodači imamo pravo, pa i mi umiremo. Neki će rudari da kažu pa i mi ginemo, pa šta sad vi lekari? Znate, šta vi lekari sad hoćete? To je vaš posao. Vi ste se odlučili na to. I sad vi morate da imate tu neku mentalnu snagu da sednete sa metaloglodačim ili sa rudarom i da mu kažete, da mu objasnite, vidi prijatelju, ja tebe ne guram u jamu koja nema noseće zidove, koja je iskopana krampom na 20, 50, 100, 300 metara dubine. Pa ti kažem, idi zabuci se ko jazavac u nju, pa ako pogineš, pogino si, a sad? A vidiš, a ja sam doveden u tu poziciju. Ako ti meni ne daš adekvatnu opremu kojom se štitim od ove infekcije, a teraš me pred čoveka koji ima tu infekciju, ja sam za Boga doktor, ja moram da ga lečim, e pa onda nije to isto. Onda to nisu reciprociteti. Onda ti mene svesno guraš u smrt. To što mi imamo toliko preminulih, ne naravno onoliko koliko ministar priča na RTS-u pre par nedelja, znači to je tek tragično. Samo utišate ton i gledate mimiku kako... Eto, napravi neku facu, prosto se trudi da ne trepne, da ne podigne obrvu, ništa, nego baš onako kamenu facu i dok priča. Neki instruktor mu je rekao, nemoj da skrećeš pogled, onda će da kažu da lažeš ili, znaš, možeš baš samo da budeš fokusiran u voditelja. E, to radi. 100+ lekara. Da, i ta cela priča o tome kako smo dočekali epidemiju, s kakvim uslovima i s kakvom opremom su lekari radili, koliko ih je zbog toga stradalo, o tome više ne govorimo. A ne samo to, Branislave, nego kako smo stručno mi to dočekali, gospodin Kon,
to će da bude neki blaži grip. Imam video zapise, mogu da ih pustim kad god hoću. To će da bude malo blaži grip, nije to ništa strašno. To je daleko, to neće ni doći do nas. Onda... Imali smo i člana kriznog štaba koji više nije član kriznog štaba, koji otvoreno priča... Srpski gen, neće žene, neće decu. Pa eto, šta da vam kažem, ali se u zemlji čuda. Hoću da pričamo i o nekim političkim temama, pošto ste i osim toga što ste pulmolog i osnovali pokret za sve moje ljude, a bliže se izbori, sva što se dešava na sada... Po ovome bi se stvarno reklo da se bliže izbori, da. Pa da. Evo nekako mi reši sve to, neko koščice mi govore da će to biti neki decembar pre nego sledeća godina. Ove pripreme za ove partije, baš mi na to liče. Oslobodioci kreću u izborni ciklus. A kako vam izgleda sad ovo prekomponovanje unutar Srpske napredne stranke? Sad imamo taj moment spajanje sa Aleksandrom Šapićem, sa Spasom. I pitam vas to zbog i beogradskih izbora, koji se stalno pominju kao eto mesto ili prilika za opoziciju, ili što bi predsednik sam rekao, pa to ćemo sigurno da izgubimo. I čitava ova priča oko ministra Stefanovića, gde odbori po čitavoj Srbiji glasaju o njemu, iako je on predsednik gradskog odbora u Beogradu. I zašto se izjašnjavaju odbori u Nišu i Kragujevcu? A se niko ne pita, ljudi, ako vas pita to, da li vi hoćete da, znaš, znate samo čega se ja plašim, gospodine, da mi ne doćemo opet jednu karmičku grešku da ne napravimo. Da gospodin Stefanović ostane bez svojih ministarskih pozicija, da bude izbačen iz SNS-a, a da onda bude prihvaćen od strane opozicije kao Nebojša Čović 2021 model. To bi mi bilo najgori mogući scenariju koji mogu da zamislim. A nešto mi govori najizgledniji. To nam se jednom desilo. Da nekoga koji je bio pripadnik, da kažemo, lošeg režima, prihvatimo kao opozicionog lidera i da ga primimo u svoje okrilje. Tako, sećate se, kasnije dobio jako odgovorne funkcije. Plaši me da to isto ne uradimo ni sa Nebojšom Stefanovićem. Jer bi to samo bilo odraz naše nezrelosti, po meni, političke ili moralne nezrelosti, etičke nezrelosti, a duboko sam protiv toga. Da li će gospodin Stefanović da ostane bez funkcije, neću, apsolutno me ne zanima. I volio bih da ostane bez toga i volio bih da to proguta i Marija Obradović, ona je rodom iz Kraljeva, iz mog rodnog grada. Ali ovo mi sad opet, ma neka kao osma sednica otprilike, znate. Peko Dapčević, ja sam protiv romana Nož, nisam ga do duše pročitao, ali ja sam protiv toga, znate. To vam je to. Znači, neki lokalni odbori po Srbiji se izjašnjavaju o predsjedniku Beogradskog odboru. Malo mi je čudno. Ne vidim šta je tu stepen demokratije. To mi više liči na proganjanje, na neke staljinske čistke pre nego... Da, i tu se pominje i ministar zdravlja, koji je rekao da je to najveći dokaz demokratije. Ja sam iznenađen. Čak Goran Vesić kaže to isto, sad da je to konačno Srpska napredna stranka liči na demokratsku stranku. Iz onog vremena. Pa ona je najdemokratski, ako to hoćete, ona je najdemokratski od svih stranaka. Pošto je SNS primio otprilike 90% članova DS-a. I kad pogledate Šapić, Vesić brane 2000-te DS, Šapić kasne 2008-a, 2009-a, 2010-a, prvi čovek uz, nećemo reći koga. Znači, on je Beograd držav članovi, bivši članovi demokratske stranke. SNS ne bi mogao da funkcioniše bez tog prokletog žutog režima, bez članova prokletog žutog režima u sebi. To je nevjerovatno, ali tako je. I oni non stop pričaju o tome šta su ti prošli, ti uništivači države, šta su radili, kako su radili, a u suštini oni imaju sve te članove kod sebe. Siniša Mali, pa da ne krećem sad, to bi trebalo 5 dana otprilike da iznabrajam sve članove DS-a u SNS-u. Imamo još tema, ostanite uz 360 stepeni, pravimo još jednu pauzu. Gledajte, 360 stepeni, u 360 stepeni Dejan Žujević. Da se vratimo, na početku smo pričali o toj pobedi
pobedi ili mogućnosti da pobedimo koronavirus. I živimo stvarno u fantastično vreme pobeda raznih. Znači, to je, na primjer, jedan front na kom pobeđujemo. Trenutno se odvija i druga pobeda, to je pobeda države nad organizovanim kriminalom, najveća akcija u poslednjih 20-30 godina. Živimo i u vreme kada se pobeđuju ljudi unutar vladajuće stranke jedni druge. Kako vam ova pobeda druga izgleda protiv organizovanog kriminala i ti rezultati koje svakodnevno gledamo i ti strašni detalji koje gledamo? Znate kako mi nešto stoje? Ja kad sam bio mali, ja sam uvijek gledao onako odrasle ljude kao, Bože, jednog dana ću ja da porastem pa ću da budem ako ozbiljan i pametan kao oni. I onda se i desilo to da sam malo omatorio, da sam malo porastao, a sam onda shvatio i ograničenost mentalnog sklopa odrasle osobe. Ove priče koje mi sad čitamo po tim raznim tabloidima, po raznim portalima, to je stvarno onako priča za mentalno insuficijentne osobe. Mislim, ako vi ljudi stvarno mislite da se odjednom naš Robin Hood probudio i shvatio da postoji neki, recimo, velja nevolja, i onda hrabro skoči u svom neprobojnom plaštu i u helankama i uzleteo i uhvatio ga, pa to nije išlo tako. Taj naš heroj je u jednu trenutku bio antiheroj koji ga je pravio. Znači, gospodin Belivuk nije nastao tek sam od sebe. Nije rešio, sad ću, znate, vi sad, ja ustanem i kažem, sad ću ja da gospodarim južnom tribinom, i onda uđem na jug i poređam tamo sve. I stalno slušamo to kao organizovani kriminal i definicija organizovanog kriminala jeste da država na neki način tu učestvuje, ali nemamo nikoga da vidimo ko je to. Definicija organizovanog je da vas je država napravila. Organizovala, dala sredstva, dala resurse i onda vas lepo pustila. A onda u jednom trenutku vi počnete da smetate toj državi, pa onda država nađe neke druge igrače, zameni ih vas sa nekim drugim, a vi tako završite kako završite. Eto, to vam je definicija organizovanog kriminala. Ova država se dosta dugo bavila organizovanim kriminalom. Mislim, vi se bavite novinarstvom, vama je poznato muljanje države Srbije sa narkoticima. Jedno vreme narkotici su bili državni posao Republike Srbije. Znate, kad je pao gospodin Šarić, BDP ove države se prepolovio naprosto do 2008. godine. To je neverovatno. Ali jednostavno dođu neki malo jači momci pa vam kažu, alo klinci, to je naš posao, nije vaš. Lupe vam čvrgu i vrate vas u klupicu, gde vam je mesto. To smo mi doživjeli od gospode iz SAD-a svoje vremeno. Ovi su sad malo bili bezobrazniji. Mislim, nije to toliko bilo u tom smislu novčanom sticanju nekih, nego je to u pravcu bukvalno fizičkog nasilja išlo previše. Tako da, jednostavno, nisam fasciniran time. Mislim da ovde postoje mnogo ozbiljniji igrači za koje nismo ni čuli zvanično, koji su mnogo jači od gospodina Belivuka i to bi bile mnogo jače priče. Ali... I da se, evo da završimo sa mogućnošću nekog vašeg političkog angažmana koji ste prošli put, odnosno posle prošlih izbora najavljivali. Je li imate te planove neke ako nam se bliže izbori? Da. Da, mi smo u procesu pregovora sa određenim političkim strukturama na nivou grada Beograda. Mi ulazimo u jednu priču pred izbora. Znate da je to ovih nedelja bilo unutar opozicije za i protiv dosta argumenata. Mi ne vidimo u toj priči ništa loše, iskreno. Mislim, ne znam, stvarno ne bolujemo neke egomanije, da bi me sad to u srce ubolo što sam treći, a nisam prvi, ili što sam 30, a ne peti. Mislim, jednostavno, mislim da je to samo odazivno demokratije, ničega više. I jednostavno, ući ćemo u organizaciju i u realizaciju jednog takvog procesa sa Zajedno za Srbiju i sa par građanskih partija na nivou Beograda, na nivou države, na nivou Republike. Imamo određene ideje šta ćemo i kako ćemo. Nećemo nigdje ići sami, jer realno smo preslabi da bismo imali neke konkretne rezultate. Ali postoji dijapazon raznih pokreta po svim gradovima u ovoj državi koji nisu pripadali ni levoj, ni desnoj opciji, ni prvima, ni drugima. Tako da naša ideja je treći put.
da jednostavno napravimo jedan konglomerat svih tih pokreta, građanskih inicijativa, udruženja, ekoloških pokreta i udruženja koji se nikad ranije nisu bavili politikom, nisu izlazili na izbore, da budemo jedna snaga koja će se predstaviti narodu sa konkretnim programom i planovima. Ti planovi, ti programi pod broj jedan moraju da imaju u sebi ekološke, jako ozbiljne ekološke stavke, jer bez zdrave životne sredine ja ne vidim možda način da mi kao država bilo šta dalje možemo da uradimo. I na republičkom nivou ćemo u jednoj takvoj širokoj koaliciji sigurno, mislim, potrudit ćemo se da izađemo. Sad vidjet ćemo. Hvala vam, gospodine Žujiću, što ste večeras bili moj gost u 360 stepeni. Hvala i vama što ste nas gledali. Ostanite uz program N1.